Pripazi dobro na voz koji dolazi u Permit City tačno u podne. On prevozi meni najdragocijenije stvari u životu, a to su moje 2 zlatne poluge i preljepe nečakinje. U stvari, moje zlatne poluge i 2 preljepe nečakinje. Ne mrdaj! Ne traži probleme. Aj, vod me do tog poglavci. Prati me. Došao si uzeti moje krave. Tvoja glava vredi 100.000 pesosa na zapadu. Mislim da si se gadno zajebao. O, vidite njega, veliki El Saltaga sad je manji od makova zrna. Jebote pa ja moram ići pred ženske, Big Dick Johnson će mi razbiti pičku. Ajmo svi pred zid. Ovdje sad, kid. Mislim, ovdje nema zidova. Dobro, morat ću da smislim nešto novo za ulaz, ali mislim da ste dovoljno čuli o meni. Strašne priče koje su vas verovatno ono kao naterale da se userite u gaće mačke. Možda se krećem u krivom društvu, ali takve priče nisu došle do mene. Kao čuli smo priču o njemu. Mislim da se Brian malo zajebao. A nisi ni prvi ni zadnji. O, moje dame, šta je tako smešno? Ti zaista ne shvataš da si upravo napravio najveću grešku u životu? Koja si faca kad tu pljačkaš i prijetiš 2 djevojkama. Ne bi bio tako hrabar da tu sjedi Big Dick Johnson, ha? Ma da, moje dame, volio bih znati vaše imena. Michelle. Dixie. Sad kada sam uz tako lijepo lice dobio i vaše imena, kako se usuđujete da se sprdate ovdje sa mnom, a koji je to način, mislim, dobre bi mi došle uz ovo zlato, vas dve još pride kao ono neki dodatak. Ej, nismo ti mi nikakav dodatak. Joj, Michelle, što ovo putovanje postaje naporno. Ovdje je užasno vruće, pred nama je duga vožnja, mogao bi prestati glumiti nekog bandita i naručiti nam turu neke hladne cuge. Šta kažeš, Dixie? A? Je ti prijelo? Sad više nego ikada, ako nema neke žestice. Slušaj, molim te, odvali me nekom toljagom po glavi. Moj bratos, permičos, banditos, upucat će svakog ko mrdnos. Tequilas, gitaras, bez paras, muchos pichos, za amigos. Ovo bi ti mogao biti veliki hit. Treba bi to objaviti. Mogao bi biti viral. Tequilas, gitaras, bez paras. Pa možda bi trebao uložiti dio zlata kojeg ćemo sutra uzeti u glazbenu karijeru, a ne sve spičkati na žene, drogu, tekilu i možda politiku. Da, Pančo, jebeš politiku. Sutra tačno u podne ćemo biti milioneri. Ovaj put sa sigurnošću mogu reći da je sutra taj dan kad će nam sve proći savršeno. Laganini. Čujem to zlato kako me zove. Alcile, uzmi me. Želim da me diraš. Budi uz mene zauvek. Napravi mi deksu. Cile, sada me već plašiš. Vidi se da ti jebeno nedostaje, Michelle. Nisi još zaboravio. Moja Michelle, da. Muchos nedostajatos mi amigo. Te quiero. Još osjećam miris njene kose. Nikad joj neću oprostiti to što je od mene napravila budalu. Nikad mi nisi rekao što se točno dogodilo. Obećao sam sebi da tako nešto grozno ne zaslužuje da ikada bude izgovoreno. Ajmo cure, šta se tu ukipile? Ulazite u kočiju. Gle, znači možda nisi shvatio, ali mi ne idemo nigdje s tobom. Ej, pa ti znaš ko smo mi? Pa ako naš stric sazna za ovo, poće obrisat s tobom. Žene, šta ću s vama? Repiće u zrak, ovo je pljačka. Mislim da ste vas dvojice malo zakasnili, jer ovaj The Kid vas je preduhitrio. Co The Kid? Uzo si naše zlato. Gotov si. Ajmo podelite ovo zlato nas troje, šta fali, ono, kao ja tebi, ti meni, on nama, mi njima, svi srećni, tako to. Podeliti sa tobom? Ne dolazi u obzir.
Ovo je moje zlatos i od Pančos bratos. Cile? Michelle! Jesi li to ti? Michelle, nije to što ti misliš. Opet me pratiš, jel? Kako da nastavim sa svojim životom kad si ti gdje god se ja okrenem, a? Mi smo ovdje samo radi zlata, ovo je sudbina što nas je opet spojila. Poslao sam ti na 100 pisama, ali mora da si se preselila jer sva su se vratila. Probao sam i sa Skype-om. Ček, sudbina? Daj, nemoj mi prodavati te fore. Nisam ti ja Pančo da popušim sve što mi ti kažeš. Ti i ja smo finito. A što se tiče pisama, preselila, sakrila bre. Nemoj pred spermičosima, molim te. Znaš i samo da smo ti i ja stvoreni jedno za drugo. Ovo ne govoriš ti, već alkohol. Kakvo je to okupljanje ološa i banditosa u mom dvorištu? Sinote moje djevojke, koji ste vi užas preživjeli. Ma, ako vas je samo neko od ovih prljavih bandita takio, tako mi brade, pobrinujući se da ga objesimo na trgu pred svim spermičusima i onda istrpamo u zatvor. Ne trebate si brinuti, striče, za nas. Oni su toliko nesposobni da nisu u stanju ni pošteno voz opljačkati, a kamoli nas uplašiti. Jel' tako, Dixi? Tako je, Michelle. Čak i vožnja je bila zanimljivije nego inače. Striče, molim te, nemoj se uzrujavati. Znaš da imaš problema sa tlakom. Pa jesi uopće popio tabletu danas? Danas sam trebao malo ljenčariti i uživati u ovom lijepom danu. Ali zbog vas mi je sve otišlo u kurac. Dobro, tko je od vas banditosa odgovoran za ovo, a? Šerife, Pančo i ja smo se ponudili da ponesemo u damama prtljag. Pa mi ne bi ni mrava zgazili. Da, tako je, Cile. Niti mrava ne bi zgazili. Mi smo jednostavno bili na krivom mjestu u krivo vrijeme. Idem ja polako, ko ih jebe. A kamo si ti krenuo? Mislite na mene? A ne, na Žižu od Ošman lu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 l
danas je moj sretan dan. El Saltaga će biti presretan što mu vodim ekipu iza rešetaka. Znači, brate, bolje da sam ostao kući, da sam gledao pornić. Evo, ozbiljno vam kažem. Ovaj film, pun akcije, emocija, zapleta, toliko emotivan da mi se i najhladnije srce kod spermičara... Ovo je stvarno dobro potrošen novac. Koji film? Aj, evo. Strašno što Tarantino zna napraviti film, fakat niko drugi ne zna. Ali čuva, najbolji ga kaže. Ej, bufalo je dobar. Budući da ovi balkanski youtuberi nemaju pojma, i nije loš ovaj film ispao. A, kako je lep ovaj Kid, a tek Big Dick Johnson. Kako savršen film. Ja, isto bude se slažem. Očekivao sam puno. Aha, tako je. Šta? Ovo kao kraj, jel? Kraj? Da, tako što sam sjeo i već je meni kraj. Pa nisam za ovo kupio kartu, ljudi, daj nemojte me zajebao, pa... Ošma, jel imaš ti, ništa, okej, da, znači kraj, a? Super, da, bravo, lijepo, svaka čast, okej, ne, u redu, okej, znači tako, kraj, sad potrgat stolicu, pusti me kad ti, ma znate, jebeš ovo stranje, idem ja kući, doviđenja.